drastično ćemo pojačati našu odbranu. Mi smo postavili određene jedinice u Kragujevac, određene jedinice u Niš, najviše jedinice oko Beograda i u Beogradu, naravno, jer je najveći i najvažniji za štićenje, ali smo svuda postavljali dovoljno i između Novog Sada i severa Srbije i tako dalje. Dakle, pravimo, rekao bih, taj višeslojni aparat koji će da nas štiti i tekako, ali ćemo biti veoma spremni za ofanzivne aktivnosti ukoliko nas neko pre toga napadne. Dakle, prvo ćemo da brinemo o odbrani, da se zaštitimo, onda ćemo umeti i tekako da uzvratimo. Zašto ovo govorim? Mi moramo da razumemo svoju poziciju u svetu, koja je teška, koja nije laka, ali koja nam garantuje mir i slobodu, da čuvamo sebe, da unapređujemo svoju odbranu, ne da imamo navijačke strasti i da koristimo svaku priliku da napadnemo nekoga za koga znamo da nema baš mnogo smisla da ga napadnemo, jer mene napadaju juče i danas ovde u Srbiji. Aha, ti si projevrejske lobije, aha, ti si proiranske lobije, aha, ti si... Ja sam Srbin koji štitim interese Srbije i koji neće da se ulizuje i dodvorava, ne znam, Vašingtonu, Briselu, Moskvi, bilo kome u svetu, već da iznose stavove jedne suverene i nezavisne zemlje. I ništa više od toga.